Pozdrav drugari, današnja misija je da odavde stignemo tamo. Trenutno sam u Elundi, gde sam inače smešten kod mojih rođaka. To je jedno malo selo nedaleko od Agios Nikolaosa na Kritu, a ono iza, to je ostrvo Kalidon, koji ima jednu skrivenu plažu, jednu nudističku plažu, jednu pećinu, crkvu, mnoštvo nekih ruševina i naravno ona brda koje ćemo mi danas da istražimo. Kako obično biva, vidite zajedno u avanturu sa Pajom sa stanice, a on kreće iz ovih stopa. Isti sam turist Englez, on se oko bača. Inače, ja vam se izvinjavam unapred zbog vetra. Prilično je toplo danas, ali eto vetrovito, pa je malo lakše da se podnese. Ovdje imaju označene staze za kolokite, mada nije nešto naročito teško da se nađe. Tamo ima dosta ovih starih kuća, to jest ostali su samo malte ne temelji i par zidova. Inače, Krit, pre nego što je postao poznato turističko mesto, ovdje su se ljudi bavili najviše ribarstvom, ja mislim. Tako je bar meni rečeno. I bio je prilično sirot kraj. Mislim, ribari su to vreme ovdje na ovom ostrvu bili sirotinje, jer ovo je praktično bio go kamen. Nisu imali šta da rade ovdje. Da gaje maslinje i da pecaju ribe. A sad su jedan od najbogatijih regiona Grčke. To se ovako promenio očas posle. I naravno, neizostavni deo Krita, obavezno koze. Eto, i time su se ljudi bavili, nisu imali naročito od čega da žive, eto. Inače, jedna od aktivnosti koju možda uživaš ovdje je da odeš na kruz ovim brodom. Oni se parkiraju tamo kod Kolokite, dignu u roštilj, zezaju se, ima muzika, ide ceo dan tamo. I ja mislim da kreću iz Agiosa Nikolaosa, eto. Nije to ništa specijalno, brate, ali nije za Paju sa stanice. On je navikao na ove divljine, ove bukojebine i kozojebine, brate. I podrazumeva se da svi idu kolima ovdje, brate, ja jedin idem peške. Vidi se da sam Srbin štekara, brate, ne bi dao dinar da se vozim auto. Ali dao sam da idem na balos, jebi ga. Vi što me znate lično i što pratite ove moje ludorije na kanalu, znate da ja nisam od tih normalnih turista nekad bio. Nije mene toliko mnogo ni privlačilo da idem na fancy večere, da jedem fancy jela, da trošim tako pare na gluposti. Prvo što nemam puno para za potrošiti, tako da je ovo jeftina zabava za mene. A drugo, evo ja sam većinu života proveo na toj železničkoj stanici koja nije nikako blizu sela i tamo je ono istraživanje okoline, šumica, njiva i ostalih lokacija, reka i tako to. Bila glavna zabava za mene. Tako da sam ja eto naviku u životu da se najviše bavim istraživanjem. Ja sam volao da se zavučem u svaki žbun. Tako da eto, vidite zajedno sa mnom, znači, totalno neregularni travel vlog sa Pajom sa stanice. I stigli smo, dečaci. Tamo negdje iza ovog žbunja je ta poznata plaža Kolokita, ali ja bih prvo da čekiramo ovu crkvu tamo gore. Inače, interesantno da ovdje na Kritu, maltene na svakih 200 metara možda naiđeš na jednu crkvu. I vrlo su uređene. Oni baš vode računa o svojim religioznim objektima. A također tamo dole, da su oni brodići, je jedna od naših glavnih destinacija za danas. Još samo vaš čuveni vloger da smisli kako će da siđe po ovom trnju. A proći ćemo mi. Za nepismene kozije staze, a za ove pismene piše tamo. Lepa mala plažica za ove regularne turiste, jel? Ali kao što rekao, Paja sa stanice, nije bio Paja sa stanice da ne krene svojim putem.
tako da iskoristit ćemo ovu putanju da idemo do one tajne nudističke plaže, pa ćemo malo da budemo oprezni sa snimanjem tamo. Ne znam da li ima nekih posetioca redovnih, a mi ćemo da se kupamo naravno obučenje za kameru. Van kamere ne znam, možda sam se kupao go. Nisam baš 100% siguran da li je ovo pravi put do one druge plaže, ali u svakoj pravoj avanturi baš se jednom izgubiš. Ovamo je naša finalna destinacija. Meni se ova plaža više sviđa od one. Deluje kod ima već ljudi tamo, ali nadam se da nećemo nikom da smetamo. Ovo mi je bilo jedno od životnih snova da vidim kad sam bio mali. Ovakvu pučinu i otvoreno more. Sad ovo će da bude veliki kliše, ali mora nekad da se kaže. Ti kad vidiš ovako veliko prostranstvo koje ti ne možeš da pojmiš realno kad stojiš ovde, vidiš koliko je svet mali i koliko si ti mali u tom celom svetu. Tako da za života ovo te sve čeka da istražiš i zato nemoj da gubiš vreme, nego kreni negdje. Ovo su te stare ribarske kuće koje sam pominjao. Moguće da su od ovih stočara ovde. Ja vidim da oni imaju neke cevi ovde. Ja pretpostavljam da su oni to koristili da poje stoku u ovim bazenima i bunarima sa kišnicom ili šta već. Jedna tamo gore još jedna. A ovamo dala jedna pećina sa pogledom na more. Pa ću to da istražim sad i da vam pokažem kako izgleda unutra. Evo još jedna stara zgrada iza mene koju su koristili ribari. Kao što sam rekao na početku klipa, ovo ostrvo je puno ovih starih zgrada. Ljudi, 100 lajkova ako vidim na jednom od klipova iz Grčke, vraćam se sljedeće godine ovde i probat ću da prespavam u jednoj od ovih zgrada. Znači ja ovde za vas krvarim i mučim se, Elafonisi i Balos su prošli relativno lako, a ovde sam se boga mi namučio. Tako da ljudi, molim vas podržite, rokajte to like dugme, rokajte subscribe dugme, pa da ovaj kanal zaživi, da što više putujemo, da što više vidimo i da što više istražimo i što više da se ludiramo sa Pajem sa stanice. Evo je još jedna zgrada tamo, a ovo ovde je ta pećina koju sam teo da vam pokažem. Kroz nju imamo pogled na more. Znači nije neka cool fancy pećina Zevsa ili Barbarossa ili tako nešto, ali i ovo je cool. Strpljen spašen, skrivena plaža je samo moja. Nema nikog više, svi se razišli pre jedno pola sata, sat, ja se ovdje banjam sam. Drugari, puno vam hvala što pratite ovaj serijal, mom letovanju se bliži kraj još malo. Ostala nam još jedna lokacija koju ćemo da čekiramo danas. A što se tiče zadnjeg klipa u serijalu, čeka nas još jedna destinacija, to je planina Oksa. Mi ćemo da posjetimo pred zadnji dan mog putovanja i naravno idete vi sa mnom da vidimo da li se nešto promenilo i da li sam se ja promenio tokom ovih 6 godina od kad nisam bio ovdje. Inače, kad sam vam rekao da ima jedna crkva na ovom ostrvu, mislim da sam vas malo slagao. Ima 2 crkve zapravo. Inače, trebalo bi da je vrlo lagano da se stigne do one crkve. Ja vidim da ovdje ima neki malo sređeniji put. Ne znam koliko vidite iza mene. Drugari, slagao sam vas i za broj pećina. Eno je još jedna tamo. Samo ova je, jel te, baš u moru. 1000 lajkova i skačemo dande na glavu.
odavde smo pošli, a naše konačno odredište. Prelepa jedna crkvica, baš kako treba, skromno, malo i u duhu hrišćanstva. Znači, reče mi teča da se ovdje neki ponekad žene i udaju. Interesantno. Ko udara tako posno na kapi noćnog mira. Crkva je inače zaključana, što je skroz ok s moje strane. Eto, jedino što ćemo biti uskraćeni da snimimo malo unutra. A ja nisam džabe pešačio ovoliko, a da se sad okrenim i da odem kući. Čekam još da odem na kraj ovog ostrava, da se posadim tamo i da gledam malo more, a onda pičim pravo kući, čekam nas topli giros i naravno sljedeća avantura. To je to, dečaci, naša zadnja putanja za kraj avanture. Naravno, morat će da bude najteža po kamenju, nažalost, po ovom trnju, jel? Ali izdržat ćemo mi. Pa ovi bre, što su pravili ovaj krit, ne znam sam ja bre Paja iz Jasenova, čoveče. Pre nego što sam Paja sa stanice. Šta je starije, Paja sa stanice ili Paja iz Jasenova? Ajde da vas čujem dole u komentarima. Odnosno šta je starije, kokoška ili jaje? Vidiš, malo legendo, nije tu ništa za ovo 30 godina staro telo. Zapucao sam pravo i nisam ni provalio ovo, brate. Mogu sam najlaganije da se slomim odavde. Neki se tamo dernje s onog broda. Nadam se da nije na mene, evo. Now, isn't that beautiful? Volim kako se oduševljavam velikim kamenjem. Ljudi, ja prosto moram da završim klip ovako. Hvala svima koji su gledali do kraja. Nadam se da su vam se svidjele prethodne 2 epizode kao i ova. Još jednom vam puno hvala što podržavate kanal, a mi se vidimo uskoro u sljedećoj epizodi. Budite mi pozdravljeni.